Pa, radimo ovaj sastanak bezbedno kraju. Pa ću ti, mamu, svaki dan ti dajem paradajz. Ako možete samo... Milena Popovića, vajde. E pa ovako, dobar dan, dragi gledaoci. Ova prošla nedelja, apsolutno, apsolutno poražavajuća kako za uopšte nas ovde ukućanke, tako i naravno za sve žene. U ovoj nedelji koja je, eto, bila je nedelja žena, povodom dana žena 8. marta, mi smo ovde bili svedoci prisustvovali najodvratnijim, najužasnijim scenama koje su se desile. Meni je zaista poražavajuće i uznemiravajuće sve ono što sam, sve ono što smo videli, počevši od ponašanja Marka DNK prema Divni. Peco, ako možeš samo, molim te, pričam... Peco? Da, okej, okay, hvala ti. Znači, ponašanje Marka DNK prema Divni, ponašanje Zvezdana Slavnića prema svojoj bivšoj supruzi. Prisustvovali smo ovde kako Marko udara Divnu u glavu. Prisustvovali smo kako Zvezdan Slavnić svoju bivšu suprugu maltretira. Maltretira, vređa, pljuje, psuje, govori joj najodvratnije uvrede, najužasnije reči. Mi smo ovde sedeli i prisustvovali tom maltretiranju, tom vređanju, omalovažavanju. To je zaista, zaista dno dna. Od početka su ovde žene maltretirane, zlostavljene. Ja sam neko ko je pretrpeo ovde i psihičko i fizičko nasilje. Niko me nije branio, niko se nije potresao zbog mene. Ovde su žene konstantno vređane, konstantno omalovažavane. Konstantno... Ko nisam ja tebe ubila, skloni. Što bije? Ne. Da, nije tema, ona me trukla više nego svi muškarci su ubili ovde. Tebe je i tebe je Filip. Tebe je Filip car pogodio ispod oka nečim. Pa nisi napravila dramu. Ovde si imala modricu od njega. Pa nisi napravila dramu. A ja sam ispala zbog tebe monstru. A ukrala si mi prsten koji sam ti našla u Sanjinu jakni. Kako da ne? Šedi bre dole. Šedi bre dole bre. Klošarko. Ti pričaš ovde o nekom udaranju. Marka DNK koji je svoju ženu udario u glavu, Zvezdan Slavnić koji je celu noć maltretirao, vređao ovu ženu ovde, izgovorio je najstrašnije, najbolesnije, najodvratnije reči koje uopšte je grozno čuti, a kamoli prisustvovati da to izgovori muškarac ženi i to svojoj bivšoj ženi koju je on povredio. I treći muškarac koji je isto pokazao, naravno, ali to je za njega već nekako standardno i normalno, Filip Car koji je faktički u istom danu imao seks sa svojom bivšom devojkom, a svoju devojku eto time povredio i pritom je takođe svoju tu devojku vređao, govorio isto najodvratnije reči. Tako da ovi muškarci, ovde njihovo ponašanje je sramotno, oni će ustati i reći ali vi niste žene, svako govori za sebe i to je to. Što se tiče muškaraca koji su ispoštovali zadatak, koji su pokazali manire, koji su pokazali da su zaista negde stvarno poštuju žene i koji su eto tu za žene, to su prvenstveno, na prvo mesto za mene, moj drug Neca, koji nije izabrao jednu osobu, nego je izabrao četiri žene, Slađu, mene, Zoricu i Anu, koji je za... i Maju. I Maju, koji je za sve nas pet išao u prodavnicu, koji je svima nama kupio ruže, koji je kupio ruže još nekoj devojci koja nije dobila ružu, čini mi se, koji je meni... Muškarac nije polni organ, nego stav. Koji meni uvek dođe, ako sam, pita me da li sam gladna, da li imam šta da jedem, to ne samo u ovoj nedelji, ne samo na taj dan, koji mi uvek da ne proda, nego da napravi hranu, koji je tu da mi pomogne da iscedim posteljinu ili peškir kada perem, koji mi je pomogao da istrebam
tresem tu istu posteljinu. Tako da, Neca je, Neca, svaka ti čast i ja znam da tvoja mama kod kuće je ponosna i da sigurno ceo komšiluk, sve prijateljice su zvale tvoju mamu i rekle joj bravo kakvog sina imaš. Hvala. Evo da pohvalim i mog prvog komšiju Miljana Vračevića koji ne hvala, samo isto tog dana, ne samo te nedelje, jeste neko kome možemo da se obratimo za mnogo toga, za savjet, za hranu, za neku pomoć. Jesi, umeš da budeš isto brutalan. Neke stvari smo rekli i ti i ja i ti ovdje sa mnogim drugim devojkama, onako dosta, dosta grubo. Ali zaista, zaista si neko kome mogu da priđem van uvek, svega. Uvijek, dođete svi kod mene. I eto, to je to. Hvala svima, hvala, pozdrav. Molim lepo, Slađana Lazić, tišina, molim vas. Slađa Lazić. Izvinite, dobar dan, gledala sam. Samo da napomenem da ovo što Ivan Marinković uradio također pokazuje koliko su ovi muškarci nenormalni, nemoralni. Ovo sa ovom lutkom, u što pretvaraju, stvarno ja sam rekla dajte da obučemo tu lutku da ne bude naga, na šta liči to ponašanje, to pokazuje na koji način oni posmatraju žene, oni će reći žene u zadruzi, ali generalno sve žene, verovatno tako posmatraju. Dobar dan gledaocima, dobar dan mojim roditi. Obruko sam te, stvarno izvinim. Nemite da navodimo ljudi, ajde. Dobro smijem da se obratim, koji vam kurac je, evo te. Dobar dan gledaocima. Dobar dan, dragim zadrugarim. Hvala, hoću tišinu. Hvala. Da. Neću pričati dok ne bude apsolutno tišina, tako je. Jest. Dobar dan gledaocima, dobar dan mojim dragim roditeljima. Nadam se da se vidimo uskoro. I naravno divnim zadrugarima i onim mogućim najgorim ovdje u kući. Ja ću krenuti od najgorih zadrugara u kući. Pa iskreno ovdje sam vidjela najgore moguće stvari i doživjela najgore moguće uvrede od muškaraca. Ja nikada nisam doživjela, živim u jako dobroj i lepoj porodici. Moj otac je jako veliki džentlmen, tako da nikada u životu nije opsovao moju mamu i nikada u životu nisam doživjela čak i od mog partnera, ni vređanje, nikakve vrste, tako da za mene ovdje je psihički maltret da bilo kakvu uvredu slušam, da ne pričam o kretanju, polivanjem, fizičkom kontaktu i psihičkom zlostavljanju, što se tiče toga. Tako da najgore osuđujem psihičko maltretiranje, pogotovo kada muškarac krene na jednu ženu. Žena je da se voli, žena je da se voli, da brine se o njoj. Ako vam se ne dopadaju vaše žene, vaše devojke, vi lepo takve žene ostavite. Tako da raskid je zdrav, tako da, to je to. Što se tiče prvi najgori muškarac ovdje, po meni Zvezdan Slavnić, gdje sam prisustvovala psihičkom maltretiranju, pa pljuvanju i polivanju ove jedne divne žene koja je ovdje došla, nesnađena. Jako me zabolelo pošto sam bila prisutna, tako da i mene je pljunuo u tom trenutku. Apsolutno ničim izazvana, ništa kriva, ni ja ni ona. Pričale smo, samo sam je pitala da li je dobro. Palčice, hvala. To je za mene najgora osobina. Ponaša se ovdje kao da je ona njega prevarila, kao da je ona spavala s drugim muškarcem, a ne on sa drugom ženom. Možeš posle, Boro, samo da završim izlaganje. Ništa, opušta. Naravno. Pa nema veze, i ti si. Najgore moguće uvrede sam slušala, čula. Ta žena njemu nije valjala toliko duge godine. Nikada u životu iskreno nisam doživjela da neko ovako ženu ponižava, pogotovo na javnoj sceni, da to svi gledaju. Apsolutno na prvom mjestu, naravno, Zvezdan Slavnić. Eto. Što se tiče drugog mjesta, to je naravno Marko DNK, koji apsolutno ovoj ženi pesneči ili šta već radi ovako divnoj, krhkoj ženi koja apsolutno ga nije povredila ni jednog momenta. On ovako kao od brda odvaljen, tako da kažem, pošto si rekao da radiš u šumi sa
Hvala, mi najgori... Ne, ti si itekako vredan, ja nisam to rekla. Samo sekund, ja nisam rekla, ti si itekako vredan čovek, ali ona je jako krhka žena, od njoj treba samo da brineš, imaš decu sa njom, po meni. Žena treba samo da se voli i da se pazi i mazi. Ako ne želiš tu ženu pored sebe, onda uzimaš drugu ženu. Jel znaš? E, to postoji, samo da znate. Raskid je jako zdrava stvar. I naravno na trećem mestu Ivan Marinković, koji je za mene ovde rekao najstrašnije moguće stvari, koji je rekao da sam kurva za pare, koji je rekao meni kad sam ja bila podignuta da sam nakaza. Tu nakazu je muvao za Novu godinu, a i svaki dan me... Gleda, tako je, jeste. I muva kao što je izašao klip. Što se Jelene tiče, Jelena, ja iskreno ti kažem, ne znam kako možeš da budeš sa ovom osobom ovde. Da ne pričamo o prodavnici koju ne želi da nosi kese, ne želi apsolutno ništa da radi ovde ženama, apsolutno samo vređa. Ja nikada u životu nisam doživjela da me neki muškarac uvredi. Eto, moram to da vam kažem. Ali naravno, tata, ne brini se. Što se tiče Ivana Marinkovića, Ivane, pošto si ti rekao da ćeš mene da jebeš za pare, ja ti kažem da ćemo tebe da jebemo gratis. Eto, to čisto da znaš. E, da, rekao si da se ja jebem za pare. Upravo to. Ja to ne moram da radim. Imam dosta novca u životu, a i to ćeš vidjeti kad izađeš. Idemo tri osobe koje su za mene najdivnije, a moram izabrati četiri. Nema veze, ja ću tri, ne mogu, zaista ovdje imajte kako i dobrih momaka, moram to da priznam, kao što je, nema veze, evo za sekund završavam, to je naravno, pa društvo zapravo s kojima se ja družim, to je za mene moj drug Brandon, ko volim ovdje najviše, koji mene šeta, tako je, ugrožena sam, jebi ga, ugrožena sam, moram da pričam, idem kući sad u subotu, nemojte, molim, žena sam, tako je. Kaži jako da su tu. Meni je Brandon ovdje najinteligentnija osoba, osoba koja mene savjetuje, koja mene itekako najiskrenije voli i sa njim stalno pijem kafu, šetam sa njim i ja i on, ako Bog da, ćemo živjeti zajedno. Jel' tako? Druga, naravno, ali ne bih tako govorila prva, druga, treća. To je za mene Neca, Peca, koji mi od kako sam ušla ovdje u zadrugu, posvećuju svoje vreme, idu mi u prodavnicu. Idu mi u prodavnicu, njihova majka mi je poslala šolju za rođendan, spremaju mi hranu. Moram da priznam da su momci jako vaspitani i samo tako nastavite. I bitno je da vi znate iz vaše kuće i porodice da se žena voli i poštuje. To je najvažnije. Hvala. Dobar sam ja ovako. Naravno, moram da pomenem Zolu i naravno Matoru koja je nama spremala obrok. Iako da sam muškarac, hvala. To je to. Ćao. O ti pas, Matero. Sve informacije, Matera je žensko. Nema veze. Nema problema, ja se nekad očio mi kao muškarac. Jel nije problema što sam te navela? Svatim to kao kompliment. Da. Ne bunim se. Njen gest koji niko nije pomenuo. Hvala, Anita. Dobar dan svima. Slađena se! Za najbolju osobu navodim Jovanu, za najgoru Filipa. Aleks je lepo. Muško. Pa ste navodili svi drugi. Nema veze, ja hoću Jovanu. Za Aleks je za najbolju Pecu, za najgoru Filipa. Ovo je ubistvo. Najbolji Peca, najbolji kom. Gospodine Feđu, šta su izjavile dvije dame iz izolacije i rehaba? Anđela i Maja. A ko je najgori? Kaže nema. Nema najgori. A Maja? Maja je rekla za Necu da je najbolji i Bilal da je najgori. Bila najgori, Neca najbolji. Samo da znam. Polako, sad meni će za finale. Aleks! Najbolje Peca, najgori Filip. Možda se uprojiš meni vlaska, majke. Hvala. To je to. Ajde. Dobro, to se za tobom isti. Soraja. Dobar dan, dragi gledalci. Ovim putem... Altman. Da. Ovim putem želim da se zahvalim svima koji su me pozdravili u Janjuševim čestitkama i na prelepom poklonu što sam dobila set od Nivea. Što se tiče najgorih, ja bi izabrala definitivno Bilala.
Bilala, jer on od početka sastanka je totalno pokazao nezainteresovanost za taj dan i nije poštovao ni jednu ženu u kući. A što se tiče najboljeg, izabrat ću prvo Janjuša, iako sam mu zamerila što nisam dobila ružu za taj dan, ali sam dobila masažu koja mi bila preko potrebna. I na drugom mestu ja bih rekla Ivan Marinković, jer pasulj inače 500 dinara te nedelje, ali ove nedelje bio za džabe. I želim da pohvalim Matorinu gestu za sve nas. I cigare reći da su na popustu bile. Hvala šta mi. Šta je spremila celu nedelju. Ti svakako. Reci samo za cigare, za žene su bile na popustu. A to, i cigare. Ja neko ostao slučajno da... Dame i gospod, ovaj divan sastanak je završen, slobodno.